Ćao svima! Šta se to krije u ovim misterioznim kutijama? Jedva čekam da vidim. Šta je dobila Tyra? Wow, to je kutija sa 3 epruvete. A šta je unutra? Napitak? Dok ne probamo, nećemo saznati. Hajde, Tyra, počni. Stvarno? Pa, dobro. Sad ću probati. Ups! Nešto se dešava sa mnom. Ajoj, šta je s njom? Moje noge, sad imam riblji rep. Tyra, spasit ću te. Samo treba da ti sipam ovaj napitak. Je li uspela? Devojke, hvala. Bolje mi je. Zašto me tako gledate? Nešto nije u redu, Jill. Tvoje lice... Šta? Šta je s njim? O, ne! Moram popiti drugi napitak. Ovo bi trebalo da pomogne. Hajde, molim te. Šta je? Šta se dešava? Nestajem? Wow, postala sam nevidljiva. Sad ću da uplašim moje drugarice. To je tako smešno kad me ne vide. Tyra, prestani, plašimo se. Gde si? Odlazi od nas. Angela, šta je u tvojoj kutiji? Tako zanimljivo. To je hobotnica. Kako odvratna. Jill, moraš je probati, hajde. Stvarno? Ali ona je tako strašna. Dobro, probat ću samo malo. Fuj, kako odvratno. Noćna mora. Dobro, probat ću još. Ups. Tyra, to je smešno. Prestani da mi se smeš. Već ste me dovoljno iznervirali. I uzmi svoju hobotnicu. Melissa, šta ti imaš? Hajde da vidimo. Wow, to je neki sok i slamčice. Kako zanimljivo. Ovo je sigurno ukusno. Hajde, brže probaj i reci nam. Da, jedva čekam. Ukusno. Šta se dešava? Jill, neću s tobom deliti, sve ću sama popiti. Da, to je tako ukusno. Jill, a za tebe imam iznenađenje. Bams! Ajuj! Opa, nove kutije. Šta se ovog puta krije u njima? Hajde da vidimo ko će šta dobiti. Unutra može biti svašta. Ovog puta počinje Jill. Šta imaš? Hajde, otvori brže. Wow, tamo je nešto neverovatno. Wow, da li je to ledeni blaster? Hajde, isprobaj ga. Oho, da li ste to videli? Sada mogu da zaleđujem stvari. Ovaj blaster je neverovatan. Sad ću pokušati sa Tyrom. Skloni se, Jill. Nemoj smrzavati moju kutiju. Ne brini, neću dati nikome da te povredi. Da vidimo šta je kod mene. Čokoladni čips, cool. Sad ću probati. Prelepo. Nisam očekivala da je to toliko ukusno. Njam, njam. Sad su mi svi prsti u čokoladi. Hoću još. Tyra, mi smo najbolje drugarice. Daj mi malo. Daj da probam. Nemoj biti cicija. Ne, neću. To je moj čips. Sve ću sama pojesti. O ne, sve se utopilo. Kakva noćna mora. Sad imam pakovanje tečne čokolade. Sve to zbog tebe, Jill. Daj mi svoj blaster. On će mi pomoći. Da. Treba mi samo štapić. A sada zaleđujem. Uspela sam. Eto, možeš uzeti. Da vidimo šta je spalo. Wow! Uspela sam. Napravila sam pravi sladoled na štapiću. Kako divno. Ovo je tako ukusno. Obožavam sladoled. Hej, šta vam treba? Ne, nemojte ni misliti. Dobro, hajde da vidimo šta imaš ti u kutiji.
Da, tačno. Još nismo pogledali šta ja imam. O! Šta je to? Žele bombone? Čekajte. Ali one su ljute. Dobro, sad ću probati malo. Juj, kakva strašna crvena paprika. Sve mi gori u ustima. Devojke, imam požar unutra. Jill, hajde, moraš spasiti Melisu. Pucaj joj usta. Uspjela je, Melisi je bolje. Drago mi što sam pomogla. Ali, Melisa, sada moraš pojesti sve žele bombone. Hajde. Ne, ali to je tako ljuto. Dobro, sad ću. Gorim, u pomoć! Ovo je bilo moćno. Melisa, kako se osjećaš? Stani, šta to pada? Plafon! Drugari, a odakle ste vi? Došli su nam goste iz drugog izazova. Ćao svima! Ups. Šta se ovog puta krije unutra? Jedva čekam da saznam. Hajde da vidimo šta ima Jill. Žele krompir i sirup od jagoda. Lepota. Ovo treba što pre probati. Hajde. Da. Uzimam žele krompirić. Tako se smešno trese. I prelivam ga sirupom od jagoda. Dosta. A sada jedem. To je jako ukusno. Tako slatko. Savršeno. A znate, više mi se sviđa žele pomfrit nego pravi. Preliću odmah ceo pomfrit sirupom. Da, cool. A sada treba sve pojesti. Super. Šta? Jill, hoćeš li dati meni? Molim te. Ne može. Imaš svoju kutiju? Sve jasno, u redu. Otvorit ću svoju kutiju. Sigurno imam nešto cool. Šta je to? Pileće nogice? Kako su odvratne. I čudno mirišu. Neću. Jill, hoćeš ti? Ne. Hajde da ih prelimo mojim slatkim sirupom. Mislim da će tako biti bolje. Da, super! A sada probaj, hajde! Jesi li sigurna? U redu, sad ću. Ne, ukus nije postao bolji. To je odvratno. Fuj, neću više. Kako to nećeš? Moraš! Hajde, sad ću da prelijem sve tvoje nogice sirupom. Vidi! Hajde! Ne teraj me da te hranim. Pojedi bolje sama. Zašto mi ova kazna? Fuj, to je tako užasno. Jadna ja. Sad ću povratiti. Ne mogu to progutati. Gotovo. Dosta mi je bilo. Pošto je ta era završila, hajde da nastavimo sa Melisinom kutijom. Ne, Jill. Melisa mora sama otvoriti. Melisa, hajde. Šta je ovo? Granata? Izgleda čudno. Liči na disko kuglu. Samo budite pažljive. Ne izvlačite osigurač. Ups, devojke, sad će biti bum. Svi se sakrijte. Brzo, hajde, devojke. Šta se dešava sa nama? Čekajte, mi plešemo, ali zašto? Oho, izgleda da je ovo disko granata. Cool. A sada, šta se krije u vašim kutijama? Hajde da vidimo. Tara počinje. Nismo protiv. To je limuniso, ali zašta? Nemam pojma. Ja znam. Hajde, posoli limun. U redu. Sad ću uraditi to. Eto, a šta dalje?
ne, hajde još. Ovo je malo. Tajra, posoli limun normalno. Treba mnogo soli. Hajde. U redu, sipat ću svu so. Eto, gledajte. Kako vam se sviđa? Je li sad dovoljno, a? Odlično. A sad ću probati. Ju, kako je? Slano i kiselo, ne znam već šta. Svo lice mi je utrnulo. Ups. Jill, hajde sada ti. Hajde, da. Sreća je na mojoj strani. Imam ovdje čokoladu. Super! Sad ću je odmah probati. Da, to je tako ukusno. Savršeno. Unutra ima toliko ukusnog džema, nevjerovatno. Jako mi se sviđa. Ovo je tako dobro. Jill, hoćeš li mi dati malo? Ne, otvaraj svoju kutiju. Sve jasno. Hajde da vidimo šta je kod mene. Pa, dobro, neka igračka. Sad ću okrenuti. To je sat. Da li ste vidjeli? Devojke, šta se dešava s vama? Postale ste tako spore. Cool. Imam ideju za prank. Stavit ću Tajri prst u nos. A od Jill ću da ukradem čokoladu. I da stavim limun umjesto nje. Super. Sada mogu da pojedem čokoladu. Ali prvo da vratim vreme unazad. Uspelo je. Šta? Odakle mi je limun u ruci? Kako je kiselo. To nije smešno. Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao!